U tramvaju na Novom Beogradu na liniji 13 dogodio se incident između dve žene zbog sedišta u prevozu. Naime, na Instagram profilu Moj Beograd objavljen je šokantan snimak incidenta između devojke i jedne starije gospođe. Devojka sela na baku i čekala da ustane jer kaže bole je noge. Navodi se u objavi. Ostavite me na miru, ne diram vas, ne dirajte me. Ja da stojim nemam snage i nije mi dobro i ostavite me na miru. Znači ne pravite scenu. Čuje se plavuša koja dok ovo govori sve vreme sedi na starijoj ženi. Ustani da ustanem, odgovorila je starija žena koja u tom trenutku nije mogla da ustane jer je devojka sedela na njoj. Pustite me da ustanem, molila je starija žena plavušu, na šta ona samo odgovara strašno. Jedna žena koja je sedela sedište iza njih ponudila je svoje mesto i dodala da će ona da ustane. Devojka koja je sedela na ženi ničim izazvana je uzviknula ne dirajte me, nakon čega su prisutni počeli da se smeju. Slikajte ovo, molim vas da svi vide, rekla je starija žena na kojoj je sedela ova devojka. Bože me sačuvaj, dobacivali su šokirani očevici.